Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatke iz određenih integrala. Ove zadatke koje budemo rešavali su početni, uvodni, bit će među najlakšima, bit će i ovako nekih sa racionalnim funkcijama i sa polinomima, bit će i sa trigonometrijskim funkcijama, pa da krenemo od ovog najlakšeg. Vi sada kada rešavate ovaj određeni integral, bukvalno možete da svedete to rešavanje ovog integrala na neodređeni integral. Dakle, uzmete negde sa strane i probate da vidite čemu je jednak integral od 3x na kvadrat minus 2x plus 1 dx. Odnosno, to će sada dalje biti jednako, možemo da podelimo ovaj integral na 3 integrala. Dakle, to će dalje biti jednako integralu od 3x na kvadrat dx, pa će biti plus integral od minus 2x dx i na kraju će to biti plus integral od 1 dx. To je sada dalje jednako, ovde trojku možemo da izvučemo iz predintegrala, pa će to biti 3 integrala od x na kvadrat dx. Ovaj minus 2 izvučemo iz predintegrala, to će biti minus 2 integral od x dx i plus ova jedinica dx je isto što i integral od dx, sve jedno. I to je sada dalje jednako 3 puta čemu je jednak integral od x na kvadrat dx. Ovo rešavamo po formuli standardnoj da je integral od x na neko alfa dx jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1. Naravno tu ide konstanta c, ali ovde ćemo izbeći jer radimo sa određenim integralima pa nećemo imati konstantu. Dakle, ovde nam je po ovoj formuli alfa jednako 2, pa će to, dakle, rešavanje biti x na 2 plus 1 kroz 2 plus 1 minus 2 puta, sad rešavamo ovaj drugi integral, imamo x dx, to je x je zapravo x na prvi, dakle, alfa je po našoj formuli jednako 1, pa će to biti x na 1 plus 1 kroz 1 plus 1 i plus integral od dx, to je kao da smo imali x na nulti, ali da ne komplikujemo, možete i da naučite formulu da je integral od 1 dx ili integral od dx je zapravo jednako samo x plus konstanta c, ali nju nećemo ovde da stavljamo, dakle, bit će plus x. Odnosno, to je dalje jednako 3 puta x 2 plus 1, to je x na treći, kroz 2 plus 1, to je 3, minus 2 puta x na 1 plus 1, to je x na kvadrat, 1 plus 1 je 2 i plus x. Ovde možemo skratimo trojku i trojku, ostaće gore 1, dole 1 i ostaće nam da je to jednostavno samo jednako x na treći, pa kroz 1 to i ne moramo, pišemo to kroz 1, minus ovu dvojku i dvojku skratimo sa 2, ovde ostane 1, ovde 1 i imat ćemo da je to minus x na kvadrat i plus ovo x prepišemo. I sad kad smo to dobili, vratimo tu vrednost i dakle imat ćemo da je taj naš određen integral sad jednak ovoj vrednosti koju smo dobili kao neodređenog integrala, znači to će biti x na treći minus x na kvadrat plus x u granicama od minus 1 do 3. I sad je potrebno da zamenimo te granice, dakle prvo menjamo ovu gornju granicu, znači svuda umesto x-a ćemo pisati 3, pa će to biti 3 na treći minus 3 na kvadrat plus 3, pa će biti minus, pa ćemo sad ubacivati donju granicu svuda. Znači, umesto ovog x na treći bit će minus 1 na treći, minus, umesto x na kvadrat bit će minus 1 na kvadrat i umesto ovog x bit će minus 1. To je dalje jednako, 3 na treći, to je 3 puta 3 puta 3, odnosno to je 27, minus 3 na kvadrat, 3 puta 3, 9, plus 3, minus, u zagradi ovde imamo minus 1 na treći, to je minus 1, minus minus 1 na kvadrat je 1 i ovde ćemo imati minus 1. To je dalje jednako 27 minus 9, to je 18 i plus 3, to je 21, imat ćemo minus, a ovde u zagradi će biti minus 3, znači to će biti jednako 21 minus i minus daje plus i rezultat će biti jednak 24. Ajmo sada da rešimo sledeći zadatak, integral od 0 do pi četvrtine kosinus x dx. Ajmo prvo da vidimo kako rešavamo neodređeni integral, dakle čemu je jednak integral od kosinus x dx. Ovo integral je zapravo tablični i on će biti jednak sinusu x i plus nekoj konstanti c, ali ovde s obzirom da radimo sa određenim integralom nećemo pisati tu konstantu, dakle možemo da vratimo ovaj naš rezultat nazad
u naš integral, znači kad rešimo ovaj integral od kosinus x dx, to će biti jednako sinusu od x, ali u ovim zadatim granicama od 0 do pi četvrtine, pa je to dalje jednako, dakle prvo menjamo gornju granicu ovog integrala, to će biti sinus od pi četvrtine, minus, pa onda menjamo donju granicu, to će biti sinus od 0. To je sada dalje jednako, dakle kada nacrtamo trigonometrijski krug, mi znamo da se sinus čita na y osi, imamo ovde ugao od pi četvrtine, to je zapravo ugao od 45 stepeni, možemo kažemo ovde pi četvrtine, i potrebno je da se očita ta vrednost na y osi, ta vrednost će biti jednaka uglu od 45 stepeni, odnosno koren iz 2 sa 2, znači to ovde sinus od pi četvrtine će biti jednako koren iz 2 sa 2, minus sinus od 0 stepeni, 0 stepeni je ovde, da vidimo koliko je to što se tiče sinusa, dakle projektujemo tu tačku na y osu i vidimo da je vrednost u koordinatnom početku, dakle sinus od 0 je jednak 0 i rešenje našeg zadatka ovog je da je to jednako koren iz 2 sa 2. Sledeći zadatak koji ovde želimo da rešimo jeste da nađemo ovaj određeni integral od sekans na kvadrat x dx. Ajmo prvo da vidimo šta je to sekans, dakle sekans od x je zapravo jednako 1 kroz kosinus x. Drugim rečima, kada kvadriramo sekans, to znači da ćemo ovu desnu stranu da kvadriramo, tako da će sekans na kvadrat od x biti jednako 1, na kvadrat je 1, a kosinus x kada kvadriramo dobit će se kosinus na kvadrat x. Dakle, ako mi želimo da nađemo integral ovaj određeni, prvo ćemo tražiti neodređeni, dakle neodređeni integral od sekans na kvadrat x dx, to će biti jednako integralu od, rekli smo da je to 1 kroz kosinus na kvadrat x dx, a to je za divno čudo zapravo tablični integral i on je jednak tangensu od x i plus neka konstanta c. Znači sad kad vratimo taj naš rezultat u ovaj određeni integral, dakle dobijamo da je rešenje tangens od x, ali u granicama od 0 do pi trećine, dakle moramo da vratimo ove granice da zamenimo. Umesto ovog x prvo pišemo pi trećine, znači bit će tangens od pi trećine, minus, pa sad menjamo donju granicu, znači umesto x pišemo 0 minus tangens od 0, i to je sada dalje jednako, tangens od pi trećine, to je, da kažemo, tangens od 60 stepeni minus tangens od 0 prepišemo, to je dalje jednako, tangens od 60 može da se uradi na više načina, jedan način je da je to sinus od 60 kroz kosinus od 60, minus tangens od 0 je sinus od 0 kroz kosinus od 0, to je jednako sinus od 60 stepeni je koren iz 3 sa 2, kosinus od 60 stepeni je 1 polovina, minus sinus od 0, 0, kosinus od 0 je 1. Ovde možemo skratiti ovaj spoljašnji, ovaj unutrašnji, te dve dvojke pokratimo, izmnožimo ovako dvojne razlomke spoljašnjim, mogli smo i da izmnožimo, ajde, spoljašnji sa spoljašnjim, kroz unutrašnji sa unutrašnjim, pa bi se te dvojke skratile, a ovo 0 kroz 1 je zapravo 0, to je dalje jednako, ovde smo dobili da je to koren iz 3 kroz 1, pošto smo ove dve dvojke skratili, dobili gore 1, dole 1, koren iz 3 kroz 1 je zapravo 3. I ovim smo rešili ovaj određeni integral. To je to za sada, pozdrav!